Predsednica vlade Srbije Ana Brnabić izjavila je da nema nagoveštaja da će lažnim dojavama o postavljenim bombama uskoro doći kraj i istakla da nadležne institucije nastavljaju borbu protiv takvog vida hibridnog rata. Brnabić je najavila da će državni vrh uskoro imati sastanak na kojem će razmatrati eventualno formiranje jedinstvenog tima u koji će biti uključene službe bezbednosti MUP-a i Vojske Srbije sa ciljem, kako je rekla, da se centralizuju svi resursi. Teško da ovo može da se zaustavi jer je jako dobro organizovano. Dolaze iz mnogo zemalja sa različitih servera, ali mi nastavljamo da se borimo protiv toga 24 sata, 7 dana u nedelji, rekla je Brnabić.